Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković, a vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. Mnogim ljudima dan počinje tako što otvore novine i prvo što pogledaju je dnevni horoskop. Šta nam horoskop kaže i da li horoskop može da odredi naš dan, našu godinu i naš život? U kakvoj vezi je horoskop sa religijom i da li astrolozi mogu da nam pomognu? Večeras u studiju sa mnom čovjek koji će dati prave odgovore na ova pitanja. On je Božidar Popović, astrolog i regresoterapeut. Dobroveče, dobrodošli na Kanal 9. Dobroveče. Tema večerašnje emisije je astrologija, nauka ili bajanje. Rekla sam na početku emisije da mnogi ljudi, bar jednom nedeljno to urade, prvo što urade, otvore stranicu, da li internet stranicu ili kupe novine i pogledaju svoj horoskop i kažu, aha, danas će mi biti takav dan. Da li horoskop može da odredi naš dan? Pa, za ljude koji su podložni sugestologiji, sad je sugestologija ubačena i kao neka zvanična terapija. Vidi da se reklamiraju ljudi koji se bave sugestologijom, naravno da može da utiče na ljude. Jer ja to kažem, imate onu priču kad odete kod čoveka koji ništa ne zna, ali vi ste ubeđeni da će da vam pomogne tako što ćete napraviti tri kruga oko njegove kuće i vama će biti dobro, recimo. To je isto taj nivo sugestologije. Realno, ti uopšteni horoskopi naravno nisu tako precizni. Mnogi ljudi će se pronaći u nekom događaju, ne trebaju da budu podložni sugestiji, znači nego zvezde služe nama, ne mi njima. Da, ali kada ljudi pročitaju u horoskopu, ne znam sad danas, loš poslovni dan, ma taj horoskop ne valja. A ako piše uspeh na poslu, onda verujemo u horoskop. Znači malo selektivno mi verujemo u taj horoskop. Da, ali taj što je pročitao da će mu biti danas dobar poslovan dan, a na kraju dana nije bilo ništa, jer je on čekao da mu bude dobar poslovan dan i ništa od toga. Znači, šta je jako bitno, znači zahteva se naša akcija, naša aktivnost. Ništa ne može da sedite i čekate da se desi. Naravno, postoje neke inicijacije i trenuci, to su te takozvane neumitnosti koje i kad sedimo neke stvari mogu da se desi ili one katastrofalne, bolje rečeno, ali pametan čovjek živi svoj život, gleda, trudi se da bude dobar, jer procentualno se zna da bar 10%, ako ne i više, na našu sudbinu utiče naše okruženje, tipa ono, prijatelji, prijateljice, društvo, kako ti okruženje, vodite negde, posebno recimo ljudima koji su uslovno rečeno vodolije u horoskopu ili astrološki tip vodolije ili imaju tog nekog svog glavnog vladara horoskopa u 11. polju koje predstavlja znak vodolije kao 11. znak ili njihove prijatelje ili prijateljice, tako da takav čovjek ne vlada često sobom. Vladaju njegovi prijatelji njime, a ne on. Ili neke okolnosti koje se dešavaju. Tako da je to, zato je bitan u stvari taj pravi lični natalni horoskop po tačnom, što je moguće, tačnijem vremenu rođenja i onda je to prava priča. Sa svim važnim godinama, prekretnicama, sa predispozicijama. Mnogi ljudi imaju predispozicije koje ne razvijaju, nažalost. Ja recimo sve ovo isto ne bih razvio da sam samo, pošto znam neke osobe koje su rođene isti dan kao ja, iste godine, koje nisu u toj oblasti nikako, a dan je sjajan za tako nešto. Prvo zato što ne postoji loš aspekt Urana, devetka je po numerologiji, sve se uklapa, ide u račun meni, da tako kažem. E sad, ja sam to nesvesno osetio još kao mali, jer sam ja mnoge priče pričao i bez znanja astrologije, tako da su neke sile ili neki duhovi neba ili ko već govorili kroz mene i kad sam bio mali, recimo ja, da ne spominjem šta sam sve pričao bez astrologije. E tek, naravno, kasnije kad sam saznao ko sam, šta sam, zašto sam tu, onda sad znam, u stvari, šta je neki moj krajnji zadatak u ovom životu. Moj krajnji zadatak je da naučno preko DNK ostataka, znači DNK ostataka iz ranijih života, naučno dokažem reinkarnaciju. Jer reinkarnacija ne može se dokaže samo regresoterapijama. Vi koji prođete regresiju, verujete da ste to što ste videli, osetili, doživjeli, da je tačno, ali nikog drugog ne možete da ubedite da postoji taj neki prethodni život. E sad, prošle je u stvari jeseni, ne ove, nego prošle jeseni, otprilike ono negde pred padanje onog snega od piramida do Sirije. Znači, ta informacija je meni prošla kroz glavu, da preko DNK ostataka, glave Jovana Krstitelja, za koju se smatra da je u sred najveće džamije na svetu u Damasku, znači preko njegovog DNK, pošto je on jedini čovek koji je u Bibliji zapisano
po samom svedočenju Isusa Hrista, da je on Ilija koji treba da dođe, znači on je jedini čovjek za koga je zapisano da je ponovo rođen. Znači, preko njegovog DNK će se naučno dokazati reinkarnacija. I sad ja, zbog te informacije koja prosto onako ušla u glavu, koja i nije moja, nisam se ja toga setio, kao ono, smišljao sam pa pametan, pa, nego prosto je to informacija koja mi je ubačena u glavu. Ja kažem, Bože, molim te, daj mi neki znak da nekako da se uverim da ovo ima neke logike, da ima smisla. Te noći je pao sneg od piramida do Sirije. E, upravo na tom terenu, znači, na tom terenu je najveći problem demistifikovati tajne. Znači, kad budemo od piramida do Sirije rešili te tajne, više neće biti zla na zemlji. Mm-hmm. I padne sneg, što je meni bilo ono sutradan, ja sam se smejao zbog tog, jer prosto je vrlo retko da tamo padne sneg i to toliko, na tolikoj površini. Znači, piramide vrlo neobično izgledaju pod snegom. One su čak i jedna vrsta zamene kristala Atlantide koji su pod zemljom, koji nisu nad zemljom, koji su stari portal za kontakt sa vanzemaljskim civilizacijama, koji negde 2026. bi trebalo da se pojavi na površini, pa ćemo malo omogućiti zemljanima kontakt sa vanzemaljcima. A dotad moraju da se razreše neke stvari, zato što prosto dalje ne ide nigde, ali prosto ta priča, isto sva proročanstva govore o tome da nacije prvo moraju da budu jako izmučene, da bi u stvari dobile blagoslov da se nešto promeni. Mm-hmm. Vidite koliko ljudi beže sa tog tla i Afrike i Bliskog istoka, svi idu u Evropu. A Evropa je kriva što oni tako idu dobro. Znači, da kažete onda da ćemo mi Evropljani preživeti, pošto oni se dolaze kod nas je lepo, ili smo mi taj nebeski narod koji se namučio, pa ćemo mi proći narod. Dalje. Svi su nebeski. DNK, taj pragen naš, svih nas, dokazuje da smo svi sa tla Afrike. Znači, prosto smo svi odanle. Znači, nismo svi odavde. Znači, nije ni postojao život ovde kad smo bili u Africi prvi put. Što znači da je apsurdno deliti se na religije, nacije, rase. To je sve onako sistem manipulacije ljudima, pa ko šta kome ponudi i šta ko dobija za to. Svi pravi, odabrani Boži, kao što je bio recimo Isus, kao što je bio verovatno i Muhamed, isto bio takav, ne verujem da je delio ljude na religije, nacije, rase. Nego da je prosto nastupao sa nivoa tog nekog univerzalnog bratstva, jer prosto ljudski rod je ljudski rod. Sad kad ste rekli da treba svi narodi da prođu jedno mučenje, sad moraju, koga god da pitate u Srbiji, svi bi rekli, mi smo to već prošli, gotovo. Da. Pa izgleda da nismo, očigledno po ovim poplavama. Očigledno još uvijek ima izazova. Po ovim poplavama, pa bit će sigurno. Mm-hmm. Bit će zato što ja godinama pričam o tome, u stvari ja sam to pričao još 92. kad je trebalo da se donose zakoni o novim simbolima državnim. Mm-hmm. I u stvari tajna učenja u ponavljanju, ja uporno ponavljam da dvoglavi oro nije pozitivan simbol, da su to neke tajne organizacije koje ne žele dobro ni Srbima, ni Srbiji, ni Albancima, ni Rusiji, jer su svi pod dvoglavim orlom, a to je simbol propalog Rimskog carstva, tako da sve države pod dvoglavim orlom su propale. Sva carstva su propala pod tim simbolom. Ja to kažem jasno, više zabranjeno za Rusiju nego za Srbiju, ili eventualno dole Albaniju, pošto su i Crnogorci u stvari. Ta naša ekipa cela je pod dvoglavim orlom, koji naravno nije pozitivan simbol, ali ja znam da neki koji se bore svim silama da to opstane, ne znaju u stvari pravo značenje simbola. Ja kad kažem da je to paganski simbol, oni bi me naravno razapeli, jer Rimljani su ubijali tako što su razapinjali. To je sujever, jer ne bi sad niko promenio taj znak zato što je sad tamo astrolog jedan rekao da to ne valja. Mi sad živimo u modernom svetu gde to ne važi. Ja im to ne kažem sad kao astrolog bukvalno, nego kao čovjek koji zna mnogo više tajni od obične astrologije. S obzirom da, ako niste znali, zašto u stvari svi hoće da dođu u novo tlo? Pa zato što tajne koje su nekad davno nestale iz Jerusalema, racionalno se zna da su preko Francuske došle do manastira Kovilj i da im se odatle gubi svaki trag. A u pitanju inače zavetni kovčeg, jevrejski čuveni zavetni kovčeg, u kojem se nalaze kamene ploče s Božim zapovestima. Lično znam da tamo postoje i knjige alhemije i knjige u kojima je zapisana, specifično zapisana sudbina sveta ili neki put
kojim bi trebala civilizacija na zemlji da se razvija i da ide. Tako da je to ono za čim sva tajna društva sveta hrle, trče, traže, kopaju sa detektorima raznim, jer sam ja od jednog poznatog našeg čoveka čuo da su oni lepo tražili da to traže tamo malo oko manastira Kovilj, gde im je dozvoljeno da to traže, jer braća su povezana svud. Ali u stvari te tajne nije dobro ni posjedovati, jer ljudi u stvari misle da ti je u pitanju nešto što je posebno, što je neka specifična svetinja. Ona je mač sa dvije oštrice. Ona, tamo gde se nalazi tako nešto, svi ljudi koji nisu dobri, ili bolje rečeno, ako nismo izuzetno dobri, možemo samo maksimalno da stradamo. Tako da, u stvari, ja to kažem nekim ljudima koji znam da su kriminalni, nose ovolike krstove neke na retrovizoru u autu, ne znam, ikone i šta znam, ja kažem, unosite neka znamenja, posebno recimo ikone, kao likovi nekih duhova moćnih koji su živeli i koji, u stvari, zato se kaže da su večno živi, duhovi sveta su večno živi, kao. Znači, ja to kažem, samo ubrzavate opasnost po sebe. Jer su, recimo, neki vrlo nezgodni likovi sanjali da ih duh sveca vuče u grob. Znači, zamisli njegovo zaprepaštenje kad se budi znajući da se to dešava u njegovom prostoru. Znači, da ga duh sveca uzme za nogu, ono zna da spava u svom krevetu i da je taj tu i kaže, ako se ne promeniš, ja ću te u grob uvući. I se zamisli kako se posle toga taj čovek menja, u stvari mora da se menja. Jer sve to ima veze, znači duhovni svet je, mi inače ulazimo u neko vreme posle 2020. do 2030. recimo da ćemo potpuno shvatiti dominaciju duha nad materijom, zato što duh kreira materiju. I uporno ljudi su ovako, ja to kažem, naopak i ludi, svi hoće da imaju puno para, puno zlata, a poenta je u stvari napraviti hranu. Zato mudrac kaže, kora hleba je svetija od svog zlata i svih drugih bogatstava na svetu. Jer šta znači, imamo punu sobu sad, poluga zlata ovde, a nigde hleba. Ne možemo da jedemo poluge, ne vredi. Vi ste sad pomenuli i načeli mnogo tema o kojima ćemo još detaljnije tokom emisije govoriti, ali evo možda ne bi bilo loše da sad kažemo kakav je odnos astrologije i religije. Da li one jedna drugu isključuju ili jedna drugu dopunjuju? Mnogi kažu, onaj ko veruje u horoskop i ko veruje u zvezde, taj negira postojanje Boga. Vidi, ja recimo posebno zbog priče o reinkarnaciji sam dolazio usno rečeno u sukob sa nekim ljudima koji zaguljeno po njihovom sistemu veruju Boga. Ja kažem, dobro, u redu, ti veruješ u Boga, veruješ 100%, gine za to. Koje je prvo pravilo stvarne vere u Boga? Da Bog sve može. Jel veruješ ako da Bog sve može? Može. Znaš, to je odmah, naravno, kako da sumnja da Bog ne može sve? Može sve. I kažem, što bi njemu bio problem da te vrati u novi život? Znači da Bog to može. Ti znači ulaziš u nivo da izigravaš Boga i da kažeš ne postoji reinkarnacija. A šta kaže Evanđelje? Evanđelje po Mateju vrlo jasno govori da reinkarnacija postoji, reč reinkarnacija se naravno ne spominje, ali prosto pročitajte 11. i 17. kazivanje u Evanđelju po Mateju i bit će vam jasno za koga sam Isus svedoči da je ponovo rođen. Gde kaže vrlo jednostavno za Jovana Krstitelja da je on Ilija koji treba da dođe. Jer u starom pismu Ilija prorok je rekao da će ponovo doći. A sam Isus kaže za Jovana Krstitelja, on je Ilija koji treba da dođe. E, to je greška koju su napravili ljudi na Bliskom istoku prije 2000 godina, jer zato što nisu prepoznali Jovana Krstitelja kao Iliju proroka, a inače je sin sveštenika Zaharije, znači nego su lepo uzeli pa ga ubili, zbog toga su ubili i Mesiju. I zato 2000 godina ne mogu da se skuće na tom Bliskom istoku. Znači, sad je vrlo opasno, zato je bitno, pošto je nauka napredovala, mi sad pre 2000 godina nije postojala mogućnost da uporedimo DNK. Ljudi ne znaju zašto se rade analize svih mumija iz Egipta, svih grobnica koje su pronađene. Znači, svi imaju svoj DNK. Jednoga dana u nekoj budućnosti, ja recimo i ti, uđemo u kompjuter, ubacimo svoj tadašnji DNK, znači koji ćemo imati kao DNK, i tražimo gde smo živjeli u nekom ranijem životu. I onda vidimo pojavi na kanalu gde. Ne, recimo, ne, nego pojavi se upravo to 2000 i neka Srbija, razumeš? Znači, možda ćemo tad biti
ko zna gde, u Australiji, na Aljasci, znaš. Jer u stvari, upravo to, DNK je dokaz, to je provera da li je dete nečije. Ja recimo mislim da to poklapanje, recimo, DNK čoveka iz nekog ranije života i sadašnjeg DNK može da bude bar 95%. A to je ona priča o nekoj srodnosti kao ono otac, sin, sestra, brat ili tako nešto. Što znači da vrlo lako možemo isto da uradimo naše DNK, znači zna se da je u crkvi Svetog Marka, koja je tajno posvećena Svetom Savi, a ne Svetom Marku, jer oni koji su joj pravili namerno su to uradili, da je ne bi Turci srušili. Zato što ako bi je posvetili Svetom Savi, Turci bi je srušili. Jer je 73 koraka od istočnog zida crkve Svetog Marka u Beogradu su spaljene mošti Svetog Save, a ne na Vračaru, tamo gde su pravili hram veliki. Znači, tamo je sarkofag cara Dušana, znači može da se uzme njegov DNK. U manastiru Žiča se nalazi sarkofag Stefana Prvovenčanog i vrlo lako možemo da uporedimo ko je najbliskiji Nemanjićima iz tog vremena. Pa ćemo videti u stvari ko će u budućnosti Zlatom Nemanjića otkupiti dugove ovih naših ludaka koji se zadužuju svud po svijetu da naši pra potomci moraju da plaćaju i vraćaju te dugove. Ali to će za našeg vremena biti otplaćeno, oduženo i niko neće smeti da se zadužuje, nego bolje da uzme motiku i da kopa, nego da ide okolo po svetu i da prosi. Jer to je prošenje po svetu. Znači, ali to sve ima veze opet sa tim tajnim organizacijama i onima koji služe, oni koji to rade. Jer, u stvari, ja sam se znao nekad sa tim pokojnim Tapijem slikarom, koji je bio, naravno, masonski 33. red, najviša loža, jel? Mada, u poslednje vreme postoji mnogo viša loža od te u koju mogu da uđu samo izrazito homoseksualci, niko drugi. Tako da, eto, ko vlada svetom, ja to kažem, neka vladaju narednih 100 godina i nestaće ili oni ili svi će nestati. A gde je tu astrologija sada? Astrologija je u stvari vrhunska tajna nauka koja u stvari ne smije ni da bude javna nauka. Jer astrologija je u stvari znanje posvećenih, pravih posvećenika. Ima, nažalost, nekih pokojnih naših astrologa koji su proizveli armiju polupismenih astrologa i mi trenutno imamo u Srbiji previše astrologa, numerologa, raznih ljudi koji se bave tajnim znanjima i ne znaju u stvari da tako utiču loše na svoju sudbinu. Da mi nije zadatak da se bavim sudbinama ljudi, ja bi iskreno tamo kod mene u zaleđu planine Goč i Stolova lepo držao ovce, ne bi se bavio ovim. Znači, nego moram da iskopavam tajne. Ali oni isto misle da je to njihov poziv. Pa neka oni misle. Znači, u astrologiji piše astrolog se rađa, ne stvara. Znači, zamisli sad neko koji je obrazio da je rođena balerina. Evo, recimo ja sad da budem balerina. Ne daj Bože, slomio bi nogu u prvom skoku ili kuk ili nešto bi uradio. Znači, prosto, kao i za sve prave oblasti, postoji predodređenost. Ne može da se bavi vrhunskim tajnama čovek koji po numerologiji prvo nije devetka. I još posebno ako ne dolazi sa najviših nivoa kroz inkarnacija. Jer je to sad stvar koju ljudi ne shvataju. E sad, ja ne pričam o budističkoj priči o reinkarnaciji. Tu nastaje taj sukob, jer budisti veruju da čovjek može da se rodi kao mačka, koza, zmija ili tako nešto, kao životinja, ali duh čoveka otvori fizičko telo čoveka. Znači, to je kao naše seme. Ne može iz semena, ne znam, nekog cveta da nikne smrča ili ne znam nešto drugo. Znači, prosto, naš duh je naše seme, našeg tela. I ne možemo da napravimo nešto drugo nego čoveka. To je sad razlika između reinkarnacije u koju ja verujem i u koju veruju budisti. Dakle, vi verujete da čovek nastaje više puta, a oni da... Ne nastaje, nego se rađa... Rađa više puta. Da, rađa se mnogo puta. Koliko puta? Pa vraćat ćemo se dogod, upravo to, ne naučimo tajnu, a to je to stvarno vraćanje Bogu. Znači, kad dođemo do tog nivova svesti da se stvarno vratimo Bogu, pošto je čovek stvoren kao besmrtno biće, znači, smrt će nestati, znači, neće postojati smrt fizička. Jer, verovatno je to taj nivo koji je dosegao Isus, ja lično mislim da je to vezano za moć dematerializacije i ponovne materializacije tela i potpuno regeneracije. Znači, to nešto u što treba da uđemo u nekoj budućnosti je zaista svest o tome kako da možemo kompletno svoje telo da rasturimo na atome, znači da nestane.
gledaš ovako čoveka koji je duhovno jak, on pred tobom može da nestane i da se ponovo pojavi. To je priča o preobraženju biblijskom Isusa. Jer ljudi to ne shvataju šta znači. Znači, čovek koji je duhovno jak i čist, on ima tu moć da izazove vibraciju svojih atoma, molekula u telu i da bukvalno zasvetli i nestane. I da se opet pojavi. Kad spusti taj nivo velike duhovnosti, da se opet pojavi u fizičkoj dimenziji. I to je stvar koja je poznata mnogo pre Hrista. Znači, 600 godina, oni koji su čitali, recimo, knjigu koja se zove Celestinino ili Celestinsko proročanstvo, znači, to je učenje koje dolazi iz Južne Amerike, a nekad je, svi smo bili jedno, znači, planeta Zemlja je toliko mala, to tek sad, na neki način, kroz sve ove internet i mobilne telefone, vidimo koliko je malo. A inače, što se tiče tog mobilnog telefona, eto, ja sam, recimo, sa nekih, možda 7 godina, znao da ću gore sa 1100 metara nadmorske visine gde sam rođen, jedno selo Dobrinja kod Tutina. Znači, ja sam znao da ću sa nekom malom spravom da preko toga razgovaram i da se vidim sa ljudima u celom svetu. Znači, nisam znao da će to biti mobilni telefon sa tim fazom Skype. Kako ste to znali? Ne, pa, ste sanjali, videli, ne, učinilo vam se? To je taj unutrašnji osjećaj moj. Znači, pošto ja znam sve svoje važne inkarnacije, neću ih reći jer je to opasno. Opasno je za ovaj, posebno za moje neprijatelje, jer meni kogod stane na put, Boga skloni. Znači, je i poželjno je da ovi koji vole da me sputavaju i da mi rade iza leđa, da to ne rade. Jer, nažalost, pošto ja radim procese koji se zovu egzorcizam i čišćenje uticaja magije, ali tako što čovjek sam, kao da budan sanja, vidi slike šta mu ko radi iza leđa. Tako da te osobe koje se bave takvim magijskim stvarima, kad neko prođe to kod mene, taj proces, takve osobe budu opozvane, znači mogu da umru ili poginu za 2 meseca do 2 godine. Tako da sam ja prilično nekih, da ne kažem samo veštica, pošto magijom može da se bavi i muškarac, tako da nije to sad samo... Ali što onda dođu kod vas da to rade kad će da umru za 1-2 godine? Nisi razumela. Znači, dolaze ljudi koji su možda pod uticajem nečije magije. Umiru oni koji se bavili magijom i uradili. To je sad ta priča što kažeš astrologi ili bajanje. Znači, postoji jako veliki broj ljudi koji je negativan i koji je vezan za duhove mrtvih. I koji preko tih duhova mrtvih utiče na druge ljude. Jer najcrnja crna magija, ta ritualna crna magija, se radi tako što se u stvari duhovi mrtvi šalju na žive ljude. E, i u stvari, najopasnija stvar za nas jeste u stvari mesto na kojem spavamo, jer dok spavamo, duhovi koji se nisu smirili mogu da pokušaju da uđu u naše telo. Bilo je puno ljudi koji osjećaju da bukvalno, evo recimo, komentar kaže, znam da demon hoće da uđe u mene. I recimo, osoba jedna koja nije ni znala molitvu Oče naš. Znači, oseti da demon ulazi u nju i počne izgovara molitvu Oče naš, koju ne zna. I pita se kako je moguće da ja počnem da izgovaram molitvu koju ne znam. Odakle meni to? Recimo, a nije ni bila krštena, znači ta osoba. I kaže, ja počinjem da izgovaram molitvu Oče naš koju ja ne znam. Ali to što vi pričate zvuči vrlo neverovatno, onako, kao iz nekih filmova. Da. Kao da se to ne dešava, prosto kao da sad vi tu nešto pričate, to je meni bio neko tamo. Da. Pa vidi, ja imam dovoljno godina, imam puni 52, puni 53 ove godine. I toliko sam fenomenalnih stvari od recimo svoje 3. i 4. godine života doživeo, da sam se mnogo puta češko po glavi i pitao da li je to stvarno moguće. Evo recimo jedna stvar vrlo interesantna, ako budu gledali, možda će gledati na YouTube-u, ne verujem da će gledati ovaj kanal, jer to su momci iz okoline Kraljeva koji su 99. za vreme rata bili u vojnoj policiji. Znači, blizu aerodroma Lađevci, ja sam bio i ja tamo, i jedno predveče, stigao je jedan od tih momaka koji je rekao, javili su nam večeras gađaju ovaj most na Moravi, između Morave, ovaj aerodroma Lađevci i Kraljeva. I sad, pošto smo mi tu sedeli onako predveče, ja sam pio neki sok, to je ispred neke prodavnice, ovi dvojica pivo, i taj koji je došao je čovek koji je od onih koji naoružavaju avione na aerodromu, i ono, pune gorivom, stavljaju rakete i bombe i sve to. I on kaže, skidaju večeras ovaj most. Ja sam bukvalno, stvarno sam tako bio raspoložen. Znači, ja ne znam, nije to moja svesna reakcija. Ja sam samo ovako uradio. Napravio sam luk iznad tog mosta ovako, rukom, da ga ja vidim ovako. I rekao, žao mi je, ne dam ovaj most.
Znači, ne dam ovaj most, ne mogu da idem okolo do Kraljeva. Mrzi me da idem okolo. E. I sad oni su popadali od smeha. To je ta, što ti kažeš, bajka, pričam ti priču. I ove, šta se desilo te noći? Te noći sam se ja probudio negde pred pola četiri, sanjajući taj most, kao da je zatvoren u stakleni tunel. U tom trenutku nisam znao šta to znači. To, znači, san me probudio, ja sam se išao do kupatila, pošto sam shvatio da nisam oprao zube, a legao sam u stvari, nisam ni legao da spavam, nego sam sedeo na krevetu i tako zaspao. Sedeći, ono, naslonjeno pozadu. E, i dok sam prao zube, čujem nalet aviona, a pošto sam ja u vojsci bio plavac, isto kao sad, na aerodromu između Sombora gore i Apatima, a kasnije gore kod Zagreba, aerodrom Pleso, čujem nalet aviona. Izađem napolje i po zvuku aviona ja znam gde su. Znači, iako su supersonični, ja znam gde su u tom trenutku. I pogledam iz pravca stolova, znači, pikiraju pravo na most na Moravi. I ja se onako, to je ono, kaže, ko se čuva i Boga čuva. Ja sam ipak stao u senci bandere jedne i gledao to. Ovi dvojica momaka su bili, pošto su oni vojna policija na tom punktu, tu je neko ukrštenje puteva, tu su bili stalno. Ove, i te večeri su bili tu, oni su poskakali ustrano, ali nisu znali da sam ja 100 metara iza njih otprilike. I ovaj, avion jedan naleteo, nije gađao, drugi je ispalio raketu, raketa se zarila negde tamo, nije pogodila most, nije eksplodirala. I posle 5-6 godina, možda i više, ja sipam gorivo na plinari nekoj tamo u Kraljevo, i momak me prepoznao, znači ja se njega ne sećam, on obučen, nema više uniforme. I kaže, je vrati, jel se sećaš ti mene? Rekao, ne, ne, prosti, rekao, znam hiljade ljudi i prosto ne mogu sve da popamtim, znači ko zna koliko likova imam u glavi. I on kaže, e, ja sam jedan od dvojice vojnih policajaca na onom punktu tamo kod mosta na Moravi. A ti si, rekao, e, znaš, rekao, zašto ti postojiš? Rekao, ti postojiš samo zato da ne mislim da sam to sanjao. Ti postojiš kao svedok da se to stvarno desilo. I on meni kaže, ja sam mnogim ljudima pričao, šta si ti rekao te večeri i šta se desilo? Kaže, niko mi ne veruje. Rekao, pa, to je problem vere. Možda je to se bilo samo slučajnost. Slučajnosti ne postoje. To je izgovor čoveka za sopstveno neznanje. A jedina prava moć je pravo veliko znanje. Znači, svi ostali kaskaju. Samo žele moć, ali nemaju moć. Pa šta ste vi u tom trenutku znali pa se to desilo tako? Pa vidi, ja sam trostruka devetka ili rođeni beli mag. Znači, po svom horoskopu pripada mi redu pravih proroka. Ali ja se nikad nisam reklamirao kao prorok. Jedino me Nataša Miljković na televiziji RTS-u potpisala kao vidovnjak. A ja to nikad nisam rekao za sebe. Iako je puno ljudi ubeđeno da ja vidim. Ja i vidim neke slike, ali ja ne radim tebi priču po mojim vizijama. Nego radim po tvom konkretnom datumu, vreme, mesto rođenja. To je tvoj nebeski zapis. Znači, preko toga može da se uradi genetika. Može li astrologija nešto da promeni u našem životu? Može da nam pomogne da izbjegavamo loše stvari i da znamo šta su nam slabe tačke genetski i kako da produžimo svoj život. Ima puno ljudi koji srljaju baš u ono što će da ih ubije. Znači, tome služi astrologija. Jer ona realno je u vrhunskom smislu stvarno nauka, ali ne treba nikada pređi u zvaničnu javnu nauku. Ne treba, i vi mislite ne treba, da ne treba. Ne treba, zato što upravo to, zato što to je isto ono zbog čega mnogi ljudi koji su sad nazovi doktori, jer trenutno u stvari najveća fama na svetu je, ljudi su doktori u nekoj oblasti. Ljudi ne shvataju pojam specijalizacije, to je taj doktorat nečega. To je upravo uska specijalnost nečega. Znači, to je ono kao jedna taraba na ogradi tamo. Znači, a čovjek koji vidi celu ogradu ovako, je apsolutno iznad tih doktora. Recimo isto, dobiju se neki sertifikati, ljudi su završili neki kurs. Trenutno imate jako puno onih koji se reklamiraju da su, ne znam, išli negde vani, pa naučili regresioterapiju, a nije im zadatak da se bave time. I u stvari, oni tako brljaju svoju sudbinu. A ja to ne bi radio ni za kakve pare. Znači, da brljam svoju sudbinu. Znači, to je ono kao kad, pošto na planeti Zemlji postoje tri grupe anđela čuvara u fizičkoj dimenziji. Jedni čuvaju biljni svet, jedni čuvaju životinski svet, jedni čuvaju ljudski svet. Ja, recimo, znam da po tom poslanstvu nebeskom pripadam čuvenom redu heruvima. A heruvimi su čuvari po Božjoj volji. I ja zato od detinjstva
prvo sa manje od pola godine spašavam oca, majku i brata i sestru od gušenja ugljen monoksidom. Jer ja sam jako puno života spasao u životu. I čovekova moć raste spašavanjem života. Znači, što više života spasete, toliko života imate više ono u rezervi. Kao kad kažu mačka ima 9 života, ja imam verovatno nekoliko stotina života. Ako ne i možda 1000. Jer je pitanje koliko sam života samom pričom ili, pošto sam ja sklon i na ulici da recimo nekim ljudima onako malo pričam, što se nekima ne sviđa, ali ja pripadam redu tih propovednika ili bolje rečeno misionara planetarnog tipa. Ja ako vidim nekog na ulici da greši u nečemu, ja sam sklon da mu priđem da bi ga ispravljao. Naravno, mnogi ljudi to dočekaju na nož. Ali meni je bitno da sam ja njemu rekao. A kako da ljudi razlikuju? A on se posle toga seti šta sam mu ja rekao, pa mi se javi posle 10 godina i kaže, ja ti tad nisam verovao, ti si za mene bio ludak na ulici i tako dalje. Razumljače. I kako da ljudi razlikuju ludake na ulici od onih pravih? Pa vidi, ne treba se uopšte zaletati. Znači, postoje ljudi koji prosto kad te vide, vide iz tvojeg lica, iz tvojih očiju jednu normalnost ili nenormalnost. Ali po samoj Bibliji, sam Isus kad ga pitaju apostoli, učitelju kaže, kako da sudimo o prorocima? On kaže, kao i običnim ljudima. Nisu proroci ništa iznad običnih ljudi. Svi ljudi su isti. Znači, samo kaže, po delima i plodovima njihovim. E sad, dela naša su ono što smo činili kroz vreme, pa nas ljudi pamte po tome, a mene pamte upravo to, detinjstvo, da sam radio nešto što drugi nisu radili ili nisu mogli, a plodovi naši su samo deca naša. Tako da, u nebeskom smislu, to je ono što mnogi ljudi ne vele da čuju, i u stvari mnogi me zbog toga mrze. Bog, kad se kaže isto, čudni su putevi gospodnji. Znači, muškarac koji nema muške dece, njega je Bog ugasio. Žena koja nema ženske dece, njega je Bog ugasio. Jer Bog kaže, budi dobar i umnožit ću te. E sad, to je način provere po plodovima našim ko smo mi. Ja za sad imam 2 ćerke i 3 sina i trebalo bi, ako Bog dozvoli i ako ta treća sreća moguća se dozove pameti ili već se desi tako nešto, da imam još 2 dece, znači još 1 sina, još 1 ćerku. Ali, pošto to upravo postoji predodređenost sa određenom osobom, ako se to sa određenom osobom ne desi, neće se desiti. Eto ono što mnogi ljudi nisu shvatili kad sam ja govorio o reprogramiranju nekih događaja. Jer jedan događaj može da se desi ako si ti učesnik tog događaja i ja. Znači, evo emisija večeras. Prosto, ja recimo, evo znajući tvoj horoskop, ali tek od večeras u stvari, znam zašto si ti, a ne neko drugi večeras tu. I meni je to vrlo interesantno. I meni to ima objašnjenja. Tako da ono, sve ima zaista svoje objašnjenje. I sad kada vi znate ono što drugi ljudi ne znaju, vi sad znate zašto smo se vi i ja sreli, a ja ne znam, da li je to nešto što vas ponekad uplaši? Zapravo vi znate, vi ste meni rekli, sad sretnete nekom na ulici, vidite. Jer uvek ljudima kažete to što predosetite u vezi sa njima ili ne kažete i da li vas to plaši ponekad? Prosto verujem da ne osjećate to samo za ljude, već i za neke druge stvari i pojave. Da li vas to plaši? Ja imam jednu veliku manu. Ničeg se ne plašim. E sad, ja to kažem manu zato što prosto možda je dobro imati bar onaj deo nekog nazovi razumnog straha, međutim ja sam po tom pitanju straha nerazuman zato što sam rođen u fazi belog tigra i u godini vatre. Tako da ja gorim da poginem za ono u što verujem. Znači, ali neću namerno ići sad tražiti, ajde, ko će da me ubije? To je van pameti. Ne izazivaj ono, ne iskušavaj Gospoda Boga svog. Tako da, u stvari, taj nivo vere u meni verovatno postoji negde iz tih ranijih života u meni, jer ja nisam mogao da ga imam tako lako sa 4 godine kad sam, recimo, noću bežao od kuće. Ja nešto se naljuti na moje, ja sa 4 godine pobegne vani. I sa ciljem isto da proverim jel postoji ta neka baba roga u mraku ili ko već postoji tamo. Pa ili ja ili ta baba roga, da vidimo ko je. Znači, prosto, ali kažem, ta određena predodređenost me vodi ka tome da zaista nema razloga čega da se plaši. Bog kad bude hteo da ja umrem, ja ću umreti sad. Prije toga ne mogu da umrem. Posebno ne smrću koju mi žele neprijatelji. A zvezde to ne mogu da vam kažu? Zvezde tačno kažu kako ću i kad ću da umrem. I vi to znate? Jeste. I to vas ne plaši? Ni najmanje, zašto bi? Pa šta, ja ću ponovo doći. Znate da ćete sigurno doći? Naravno. Pomenuli ste da, kroz vaš razgovor sada sam shvatila da u dosta slučajeva ste pomenuli snove.
I sad snovi, ljudi ponekad su skloni da im veruju, nekad im ne veruju, nekad ih oni čak i uzdrmaju i pomenuli se neke od slučajeva. I sad kad ste vi to spomenuli, znači ipak treba da verujemo u njih. Ili su oni samo neka opomena za nas? Kakav je vaš stav o tome? Prosto da li treba, ili treba da ih ignorišemo? Aha, previše se najela pred spavanje i zato to kažu lekari, previše ste se najeli pred spavanje. Ti neki pravi snovi, u stvari, koji su, recimo, upozoravajući, oni su vrlo jasni u suštini. Snove mogu da nam donose dobri duhovi i loši duhovi. Kad sanjate nešto, pa se posle toga probudite, ono, kao, imao sam kao noćnu moru. To znači, loši duhovi su ti doneli snove. Oni te programiraju da se desi nešto loše. Znači, u to nemoj da veruješ. Ali to isto zaobiđi. Jer u stvari ti zli duhovi više petljaju nego ovi dobri duhovi. Oni ne petljaju. Znači, ti zli duhovi nas nameštaju da se desi nešto loše. Znači, a kad nam snove donose dobri duhovi, onda osjećamo totalni mir, bez obzira što smo, recimo, sanjali katastrofalne neke stvari. E, sad, snovi mogu da budu, ja, recimo, imam običaj da se uspavljam uz televiziju, znači, gledam neki film i ja tačno znam da sam preneo delove toga u snove. Ili da sam se, recimo, zaspao, pa sam se probudio, pa sam se opet vratio sa tim informacijama iz filma koji gledam. I ja znam da je to to. I za takve snove ne marite? Ma, naravno, tamo posle. Znači, ali isto znam kakvi su mi snovi upravo to od neki koji me upućuju na neku opasnost, na nekog mog ili nešto. Čak se, recimo, pojavim u snovima nekim mojima da ih upozorim. Jer, recimo, dešavalo mi se da kažu ljudi, imam problema danima, sanjam te i sutra rešim problem. Prema tome, znači, eto, kažu, poželjno je sanjati te. Ne, ali zaista iskreno, i recimo, ranije mi se dešavalo prilično toga dok nisam bio ovako na televiziji ili negde u novinama, da su neki ljudi me sanjali prije nego što su me vidjeli. I zaprepastili su se kad su me vidjeli. I onda su mi pričali to, da su me sanjali prije nego su me vidjeli. Ali često se to dešava da ljudi... Glavni čovjek koji je zaslužan, zato što ja verujem u reinkarnaciju, je čovjek koji me 93. sanjao, čovjek je inače monah sa Svete Gore, s kojim sam se ja sreo 94. I onako kako me on sanjao, me nateralo da poverujem u svoje snove i svoju regresiju od 88. Jer sam ja još 88. kad su rešili da me probude duhovno, jer su me pustili da se zezam, istražujem, ali onda su me probudili da radim svoj zadatak. Ja nisam htio da prihvatim tu priču da sam reinkarniran, prosto zato što sam iz popovske porodice. Moji preci su bili sveštenici koji su držali manastir Crna Rijeka. I onda sam ja, naravno, držeći se nazovi Biblije koja postoji sad, kakva reinkarnacija, to ne postoji, odbio tu priču. Onda me 91. jedna devojka koja po meni ima te vidovite snove, jer ima puno ljudi koji imaju potpuno istinite snove sanjaju, ili vidovite ili proročanske, koja me sanjala u toj priči i onda opet ja nisam poverovao. Ali kad me monah sa Svete Gore sanjao kao takvog, ja sam prosto 94. morao da poverujem u priču o reinkarnaciji. Jer drugačije ne bi ni došao do saznanja da su tajne iz Jerusalema prebačene na tlo Francuske i na tlo Srbije posle toga i posle pre turskog osvajanja sklonjene tamo gde smo ih sklonili, oni koji su čuvari tajni, i da sam zbog toga ponovo tu. E sad, oni koji znaju o čemu pričam, oni znaju da čekaju mene. Jer bez mene nema ulaska u pećinu koja je zatvorna i koja se ne zna gde je. Znači, kad se promene ovi ljudi, kad se promene i ovi iz crkve, znači, ja mislim da će im biti čast što su na ovom tlu i oni koji su odabrani bit će u vezi sa mnom i imat će priliku da to vide. Znači, svi vi koji maštate o kamenim pločama s Božim zapovestima, ako ne budete dobri, ja ću dozvoliti da vam život umrem i da to ne otvorim. Jer ja nigde ne žurim. Znači, to od 13. veka niko očima video nije. Pre turskog osvajanja mi smo to sklonili, od tada to niko video nije. E sad, ovako kako se zakuvaju stvari u svetu, to mora da se desi. Jer je ono, taj zamajac nekog zaleta, vidite kako ljudi sa tog Bliskog istoka trče u Evropu, hrle u Evropu. A koliko astrologija može da pomogne, vi ste sad govorili o onom nivou običnog čoveka, koliko astrologija može da pomogne u tim nekim višim nivoima u smislu šta će se desiti u svetu, da li će sad Rusija i Ukrajina da reše taj problem, šta će biti tu s nama, gde ćemo se mi naći, šta će biti u Americi i slično. Prosto, kada je početak godine, onda ljudi kupe onaj godišnji horoskop, pa čitaju šta će se desiti. Šta je sad nije, pazite,
biblijsko proročanstvo, kaže, kad budemo ušli u te neka zadnja vremena, nećemo moći po tome što je zapad, crveno je nebo na zapadu, da kažemo, e, sutra će biti vedro jer je sunce zašlo za to vedro, kao i crven zapad, jer je to značilo ranije sigurno sutra sunčan dan. Znači, mi smo u vremenu, kad, ako vidite, ni meteorolozi ne mogu da predvide vreme. E, ja iz tog razloga isto ne određujem vremena događaja, tačno, značno, da kažem, e, 100% će se desiti, to je to. Ja, recimo, imam tu neku informaciju, to su čak objavile neke novine, pred Novu godinu sam ja radio, radili su intervju neki sa mnom, da postoji opasnost da se pojavi neka čudna bolest u parlamentu. I da će se ljudi iz parlamenta čudno razboljevati ne znajući šta im je. Zvanična nauka neće znati šta im je. Znači, i da će neko od njih doći do mene, ja ću ga izlečiti jer ću znati šta je u pitanju, daće mi se, znači prosto, jer ja sad to daće mi se, da bi me ljudi razumeli o čemu pričam, meni se Isus 96. prvi put pojavio i ja sam ga pitao da li da nešto još drugo radim osim ovog, on kaže ne, to je dovoljno, ali izdrži. A kaže, što se tiče tog znanja i tih stvari, kao ti si puno čitao, ali kaže, od sad više ne moraš ništa da čitaš. Sve što ti bude trebalo, bit će ti dato. I sad, ja sam razmišljao kako to, da li je to moguće. Prosto, ja imam glad za saznanjem i odovoliko težim tome da znam nešto što drugi ne znaju. Znači, to je moj dečiji mentalni program. Znači, ne ono da budem slavan, uspešan, lova, ne znam, 16 kuća, 100 automobila, 200 žena i tako, ne znam. Znači, nego prosto da znam nešto što drugi ne znaju. I sad, malo odmah, dan, dva posle toga, ja to kažem, pojavi se budala sa pitanjem, ko je stvorio Boga? Neki pita mene. Ja sad ne znam odakle, znači, odgovor zaista nije moj. Ja kažem, ako možeš da prihvatiš, on je taj koji je od uvijek bio tu. I on učuta, ode čovek. Ja se posle češkam po glavi, kažem, odakle mi padalo to na pamet? Znači, to nije ovaj odgovor koji sam ja smislio pre toga ili došao do nekog saznanja, pa sam mu sad to preneo. Prosto ne znam odakle mi je to. Znači, eto je sad to. Znači, bukvalno nam ubaci informaciju u glavu. Jer ja se ne opirem tom duhovnom vođstvu. Jer ono što je naše unutrašnje biće, u stvari to je ono što se tumači kao anđeo čuvar. I anđeli, ti anđeli pravi, znači anđeli nemaju nikakva krila, to je ljudska potreba za letenje. Znači, zamisli čoveka koji ima perje na sebi. Pa šta imamo, vaške, kokoške, šta? Znači, to apsolutno nije tako, jer to je preuzeto iz paganskih verovanja Horusa i tako dalje. Znači, ono, gospodara neba, krilatih i tako dalje. Kažu kolege, ostalo još 10 minuta do kraja večerašnjeg druženja. A ja sam, meni ono... Vrlo je brzo prošlo ovo vreme. Ja ću iskoristiti priliku i pozvaću naše gledalce da nam se priključe. 5-2-7-3-3 je linija otvorena za vas. Molim vas samo kratko. A evo, ja ću nastaviti dalje priču. Vi ste astrolog i regresoterapeut. I pričali ste malo o tome. Kako izgleda taj proces te terapije? Ako nije tajna? Ne, nije taman posla. Zašto bi bila tajna? Moj zadatak je da se sve tajne otkriju. Kad ne bude bilo više tajni, neće više niko ništa muljati iza leđa. Pa da, ono, zašto bi muljali? Proces, ja radim nehipnotičku regresioterapiju gde čovjek svestan, znači zna ko je sad, kao da budan sanja, vidi slike i priča iz ranije života. S tim što ja pred toga radim proces čišćenja svega drugog iz ovog života. Znači, od danas do rođenja, stresova, strahova, trauma, plača, bola, grča. Ima puno ljudi koji nisu udahnuli na rođenju i koji u stvari uopšte nisu prodisali kako treba, koji imaju raznih problema od astme, nekih drugih hroničnih bronhitisa, raznih problema. Znači, jer čovjek koji ne diše kako treba, nema dovoljno kiselnika u kori velikog mozga, jednom mozak ne radi, on onda negde šlajfuje, što kažem. Znači, čim nemaš dovoljno kiselnika u kori velikog mozga, ništa ne radi kako treba. Da li je to nešto što je bolno? Zna da bude bolno. Znači, jer jako puno ljudi je prepunjeno svog plača, straha i bola i taj bol se oslobađa. Znači, i to treba pustiti. Glavni centar bola je u stvari sakralna čakra, centar svih emocija. Ja to zovem između želuca i dijafragme. Znači, upravo to ispod dijafragme. Tako da, taj bol odatle kada oslobodimo i isplačemo, onda smo lakši, što kaže jedan, sad sam lakši 100 kila. Tako da se čovjek osjeća potpuno drugačije. Evo imamo nekoga na vezi. Halo. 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 Dobro večer, izvolite, slušamo vas.
Ja sam htjela da postavim jedno pitanje. Izvolite. Da li ovaj gospodin kada razgovara sa ljudima i pogleda im datum godinu rođenja i gdje su se rodili, uspe da ubedi ljude i da im pomogne na neki način da upoznaju sebe i da onda mogu da koriguju sebe u životu? Hvala lijepo na uključenju, vrlo konkretno pitanje. Pa, suštinski to jeste pravi cilj astrologije, znači znati predispozicije čoveka, pomoći mu da u stvari razvije najbolje osobine. Ja, meni je uvijek to najvažnije. Znači, da kako da izbjegneš loš put. Jer ja često ljudima upravo pričam priču o dobrom i lošem putu iz horoskopa. Znači, kažem ti... Znači, život ima mnogo puteva u stvari. Realno, bar dva. Znači, smatra se po nekim duhovnim učenjima da idemo, recimo, ono, prav put. I ne lizemo na raskrsnicu. I sad je to stvar izbora. Da li ćeš otići levo, da li ćeš otići desno ili ćeš produžiti pravo. To je kao i bukvalno u fizičkom svetu. Znači, ali je važno prepoznavati te raskrsnice gdje da skreneš. Da li su to neke bitne raskrsnice ili su to neke banalne stvari, tipa danas ću ići ovim putem kući ili onim putem kući? Ja verujem, ne, tamo poslao, te banale. Ali to neki put može da ima veze. Znači, jer u stvari najbolje sve to opisuje samo ona jedna prosta rečenica: čudni su putevi gospodnji. Znači, kad ljudi shvate koliko je u stvari nešto što je na izgled beznačajno u nekom trenutku, u stvari značajno, e to je sad to. Znači, ne mora da bude to nikakav dramatičan događaj. Znači, može da bude totalno nešto banalno, bezazleno, ali ti opredeli posle neki dalji život posle toga. A nažalost, mi to shvatimo tek kad to prođe. Ali zato je upravo to, biti duhovno budan pa prepoznavati te scene ili situacije koje nisu slučajne. Znači, to onda osjetiš kao važno. E sad, opet tome služi astrologija da, recimo, očekuješ određeni dan, određenu stvar. Zašto sam ja, kad su mi ponudili da dođem, da budem gost u emisiji, rekao, hoću, ali nek bude 26. četvrtak, inače, Jupiterov dan, i danas je Jupiter na 15. stepenu lava, meni je tačka astrologije na 15. stepenu lava, oni koji znaju astrologiju znaju šta znači imati tačke na 15. stepenima, neke tačke ili planete, tako da je meni, znači, astrologija povezana sa 15. stepenom. Tako da je danas bio dobar dan za gostovanje na kanalu 9. Apsolutno. Evo, imamo još nekoga na vezi, halo. Halo. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Slušamo vas. Pozdravljam Božidara Filipa je. Ne znam da li je ovo slučajnost da dobijem ovu vezu. Mi se poznajemo lično. Nema slučajno ništa. I dobro se poznajemo i sve što Božidar priča, ja sam to prošla sa njim zajedno. I kako bilo iskustvo? Ja i kažem, treba ovakvih ljudi mnogo više da ima. Sve što mi je rekao, sve mi se to i ostvarilo. Zahvaljujem što postoji ovakav čovjek. Čak i oni svjedoci neki dan što ne dođeš na suđenje, a? Da, upravo. Lepo, ja kažem da od svedoka zavisi taj dan, ali oni ne dođoše. Da, pa. Da, ali zanimljivo zaista da ste dobili vezu, baš eto. Pa, slučajno, evo, mislim... Ali nema slučajno, to je sad to. Da, to nije sad slučajno. Da. Da. Važi. Božidare, pozdravljam te puno, pa... Čujemo se. Važi, prijatno. Verujte mu, ljudi. Hvala lijepo vama na uključenju. Ali pazi sad ovo, ništa to ne znači. Ja recimo imam tamo isto na Facebooku se jave neki ljudi pa stave na moj zid tako da me hvale i ja onda to malo isključim. Ne malo, nego isključim većinu tih priča. Ostao sam samo od jedne vaše koleginice sa televizije jedne koju ja nisam sreo u životu, uopšte uživo ženu. Nego sam joj samo preko telefona pričao neke stvari koje su jako bile bitne, posebno zbog jedne povrede oka, gdje su doktori joj rekli za, ona to ne može da oporavi, ona je za 15 dana oporavila oko, kad sam ja rekao šta je problem. Jer ljudi ne shvataju, recimo, levo oko ti je viđenje majke iz tebe, a desno je viđenje tvog oca iz tebe. Ja sam joj rekao zašto je ona povredila oko to desno, jer je to njena veza sa ocem i kako se to prenosi energetski na nas. Jer u stvari ljudi ne shvataju, znači, postoji jedno staro učenje gde kaže demoni tvojih roditelja idu na tebe. Znači, mi moramo da naučimo kako da u stvari onemogućimo loše duhove da sa nas idu na našu decu. Je to nasledno onda, znači, od moje babe? Pazi, to nije genetika slučajna, naravno. Znači, to je prosto neka opet predodređenost nečemu lošem, ali treba se truditi da budemo dobri.
Evo imamo još nekoga na vezi i pošto smo već na samom kraju večerašnjeg druženja, ovo će biti posljednje uključenje za večeras. Halo? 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 Da li ste tu? Halo? Jeste tu ste. Halo, dobro veče. Dobro veče, izvolite, slušamo vas. Halo? Slušamo vas, dobro slušamo veče. Vas. Dobro veče. Jes. E da, morat ćete da stišate TV jer imamo onaj eho fazon i kašnjenje zvuka. Samo utišajte malo televizor, slušajte nas na slušalicu. Većina ljudi to ne razume. Ja recimo ranije ja kad sam radio neke emisije ono uživo, dok su bili oni brojevi, u stvari ima toga i sad, znam ko radi, ono 0900 i onda tačno čujem tamo sebe. Da. Stišajte to pa na telefon samo. Ne znam da li ste još uvek tu. Da. Ili ste nam otišli. Niste tu više. Jako mi je žao što nismo uspeli. Idući put kad se budete uključavali u program, utišajte televizor i slušajte nas na slušalicu kako bismo mogli lakše da komuniciramo. Evo, stigli smo do samo kraja večerašnjeg druženja. Šta ono što biste vi sad onako generalno kao neku poruku rekli i uputili našim gledalcima koji evo vas i podržavaju i znaju, neki vas možda prvi put vide, neki možda misle vide ovog ludaka. O, pazi, ima ti koliko hoćeš. pa šta je bitno? Kaže, ko se čuva i Boga čuva. A isto, kaže, čini dobro, nekaj se, čini zlo, nadaj se. Znači, prosto ne možeš da razmišljaš kratkoumno, a u stvari to kratkoumno razmišljanje potiče upravo zbog te priče da živimo samo jedan život. I onda su ljudi alavi da sve moraju da postignu u jednom životu. Ja evo tvrdim, znači ja to mogu da potvrde i svi svetski vladari, tvrdim da taj Obama ne može da stigne da u ovom životu uradi ono što želi u svom životu. Nema šanse. Neki je predsjednik najveće države na svijetu koja je trenutno najmoćnija imperija svetska. Ona je svetska imperija. Znači on ne može da uradi ono što je zamislio u ovom životu. Ni gospoda Rockefeller ili Rothschild, znači prosto ne mogu, znači šta god da imaju, koliko god imaju para, ne mogu da postignu, da urade ono što žele. E, iz tog razloga je dobro da u nekom životu budu i čobani malo, da budu u prirodi, da pecaju ribu, da ne lete avionima, nego da budu negde rasterećeni. Jer budućnost svijeta zaista neće biti nikakvo jurnjavi biznisu, pošto budućnost svijeta je u stvari u onome što je Bog rekao, jednog dana ćemo živjeti u božanskoj svetlosti. Znači, nikako da shvate ljudi na zemlji da sva energija koja nam treba na zemlji dolazi od sunca i znači vozit ćemo automobile na sunce, imat ćemo grejanje na sunce. Znači, rudnik je ove, evo, Bog nije slučajno napunio onaj tamo kolubarski kop ili gde, opet će da ga napuni. Ja im predlažem da na proleće tamo lepo šarana i ostalo puste, jer taj kraj inače potrovaše sa tim termoelektranama i da se lepo prave solarni sistemi za korišćenje energije. Naš čovjek iz okoline Kragujevca je napravio ovaj sistem koji maksimalno koristi, niko na svetu ne može da postigne tu temperaturu od 800 i nešto stepeni da ugreje vodu valjda u tim solarnim, kako je on napravio taj neki svoj sistem. Ispada da naši neće to da mu otkupe, nego će kupiti neko drugi i mi ćemo morati da kupujemo tehnologiju od nekog drugog umjesto da mi prodajemo našu tehnologiju. Mi ćemo živjeti u svetlosti. Evo, već polako ulazimo u tu eru, znači da smo negde blizu kraja. Ne, ne postoji kraj. Nema kraja. Nema kraja. Nema kraja. Ali kraj večerašnjeg druženja, žao mi je. Postoji kraj samo za one koji su šestica po numerologiji, ako su ubice, kroz vreme. Jer jedina Božja zapovest, šesta Božja zapovest ne ubije, smrtni greh. I to je interesantno da, neko mi je skoro rekao da je u katoličkoj Bibliji na šestom mestu ne kradi, a na osmom ne ubi. A u stvari pravilno je na šestom mestu, jer šestica je broj ubice, ali je i samo ubice. Tako da ako neko za života možda tri puta ubije nekog, jer je to taj žig zveri 666, on ako je tri puta ubio nekog bez oružja, znači jedno ubistvo u ratu, čovjek ide oružjem na vas, vi ga ubijete. Tu se ne odgovara za šestu Božju zapovest. Ali ako je bacio oružje, pa ste ga ubili, onda ste ga ubili kao bebe u kolevci. Znači, oni koji tri puta ubiju, idu u mrak, svi ostali će se... Nema za njih, oni idu jedini u mrak. Znači, eto je sad greška tih duhovnih vođa religijskih. Moraju da se vrate prvom pravom iskonskom zakonu, a to je tih 10 Božjih zapovesti Mojsijevih.
Znači, to kad budu poštovali, shvatit će sve I u tome je tajna broja 3/6, nikakvi ono čipovi, žik zveri, nije čip ispod kože, nego oni koji ubije su postali zveri. Tako da, jadni oni. Hvala vam puno što ste bili večeras naš gost. Hvala. Mnogo toga interesantnog smo od vas čuli, ponešto I naučili, ponešto možda I zapamtili, pa primenimo. Kad budemo ponovo slušali emisiju, još ćemo nešto da učimo, naučimo. Tačno. Hvala vam još jednom I dođite nam ponovo na kanal 9 kad bude bio dobar dan. Hvala I vama, dragi gledalci, što ste večeras bili uz nas. Naravno, ostanite uz program kanala 9 I u ime ekipe koja je realizovala večerašnji otvoreni ekran, ja vam želim prijetno večer.